Tiče zdravstva, imamo predlog da se na dnevnom redu nađe tačka nebrigom rukovodstva doma zdravlja zatvoren je mamograf. Ne znam da li znate, pre nekih mesec dana otprilike, ali nisam bio na prošloj skupštini, tamo kao da neko zna kad ja idem za nemočku, pa skupštinu organizuju, nevjerovatno. Ja te znam. A dobro. I da si samo ti. Zatvoren je mamograf. Pre toga je u domu zdravlja organizovao ono što je dobar potez, znači pregledi za žene po šumije, gde ste snimali tamo da se ustanove ti rani oblici karcinoma, koji je pošao, da kažem. Međutim, i tu je bio problem vezan za kasete koje se koriste pri snimanju. O tome sam ja pisao jedan tekst na Košumlija bez cenzure, da su morali da čekaju jer ima samo dve kasete, pa su morali da snimaju jednu levu pa desnu stranu, pa se čeka da se to razvije, da bi snimali drugu stranu. To nije mogla Tom zdravlja da nabavi, ali nije rađeno ni redovno servisiranje, pa više ni takvo snimanje žene iz Košumlije ne mogu da obave. A tamo se daju pare, milioni na odštete kad maltretiraju radnike i steraju iz posla. E, zato se događa sad ovo da nemamo snimanje. I to je promaklo svima, ja ne znam da li je to nebitna tema. Još jedna tačka, četvrta dopune dnevnog reda, su politički skupovi pijančenje u domu zdravlja. Nekoliko radnika doma zdravlja i nekoliko pacijenta zadnjih meseci su mi javili da je bilo dva takva skupa u domu zdravlja. Od kad se domovi zdravlja koriste za takve skupove, ja ne znam, ali je bitno da neko iz doma zdravlja, valjda treba o tome popričati, pogotovo što su tu učestvovali, čuo sam i predsednik opštine, na jednom od tih, mislim na prvom, ne znam na drugom da li je bio, ali na prvom skupu je bio. Peta dopuna je bila ovo što ste vi predložili kao dopunu, jer to je stiglo i prošli put, ne znam zašto prošli put niste stavili na dnevni red. To je druga preporuka Agencije za borbu protiv korupcije da se smeni direktorka doma zdravlja. Vi vjerojatno to nemate nameru da uradite, jer kriterijumi napredne vlasti jesu što više kršite zakon, treba da napredujete. Ja pretpostavljam da će ona da vam bude kandidat za predsednik opštine u sledećem sazivu. Ako neko dobije pored nje još dva, tri rešenja od agencije, možda i pretekne.